Just a yabble, a crush number of double of yabo. With a dragon vodka. Trujem se rakijom i pjesmom vajnom. A jabo to sam. Tako, držite ovo. Vidimo. Pa nemojte. Podigni rukama, neće na zemlju padati, nema. Ajde, šta se, pa šta se femkaš, jabo to sam. Pa se femkaš, pa si libi.